Kako komentarišete današnju posetu Viole von Kramon, glavne lobiskinje za nezavisnost Kosova u Evropskom parlamentu, njenu podršku Zelenoviću i Ćuti u nameru da spreči dolazak Rio Tinta i zapošljavanje ljudi iz ovog kraja u toj kompaniji? Pa kako da zamislim? Znači ona dolazi, hoće da sruše znači Srbiju, što se mi borimo da je branimo, što smo je branili 90. godina. A o zaposlenosti, treba deca, imam tri sina, dva nezaposlena, jedan završava ove godine školu. Treba da se gradi fabrika, treba da se zaposli. A šta će ona, šta traže Šapčani, Zelenović, šta oni traže ovde u Loznici i bilo šta? Pa svakako kao građanin Loznice zaista nisam srećan zbog toga što dolazi neko, kao što ste to i vi rekli, neko ko se otvoreno zalaže za nezavisnost Kosova, a posebno zbog toga što nju dovodi, predlaže i predlaže da poseti naš grad neko kao što je Zelenović, mislim, bivši gradonačelnik koji je bivši gradonačelnik, a sad nešto pokušava u Loznici, ne znam šta, tako da nisam srećan zbog toga kao građanin Loznice. To je velika sramota. Uopšte takva persona dolazi u Srbiju, u naš grad, to je, nemam reči da opišem. Takvu osobu ne treba zabraniti ulazak u zemlju uopšte da dođe uopšte ovde. Znači to, nemam reči, nemam komentar uopšte komentarisati takvu personu. Iz koje zemlje ona vodi poreklo, ne znam. To možda radi tamo, kod nas on ne može. Može samo da priča i niš drugo. Eto. Pa kako komentarišem, to su poslednji trzaj one stare garniture da bi nešto iskopali, da bi nešto oni dobili. Žena koja se zalaže za nezavisnost Kosova sigurno da nije dobro došla u našu Srbiju. Mislim da gospodin Zelenović nema potrebe da dolazi u naš grad i da on nama priča da li treba Rio Tinto da radi ovo ili da ne radi. Građani Loznice će da odluče o tome, a ne gospoda iz opozicije koja sve bi dala samo da dođe ponovo na vlast i da uništi ovu Republiku Srbiju. Koja je skrivena poruka njenog sastanka sa Zelenovićem i Jovanovićem? Pa ne, ovo je verovatno čisto uništavanje ove države koja je na dobrom putu, koja dobro ide naprijed i ka Evropskoj uniji, ka svjetskom poretku, znači stvarno to je totalni skup, znači ne trebamo davati značaja nikakvog. Oni hoću da otpu Kosovo i to je to. I da unište, znači da nas dovedu do bede. Evo pogledajte sad koliko sad ima nezaposleni ovdje u gradu i bilo što. To je sramota. Ne ima šta da traži ona. To treba protjerati sam. Svi znamo šta su radili dok su bili, uništili fabrike, uništili bolnice, sve škole, sve. Sve ova vlast sada obnovila i uradila. Nisam ni u jednoj stranci, ali stvarno gospodina Vučića treba čuvamo kao zenicu oka svoga.